Zarobljeni ovdje stavio. Tero sam ga da trči od zgrade od ovdje, iako sam bio ispred njegove zgrade. Nisi imao goriva da dođeš po mene, a imao si da me snimaš. Danas bi trebao bude zadnji dan škole. U stvari sad ne vozim, pošto ne treba snimati i voziti. Ja u stvari sad ne vozim, ja stojim u mjestu, samo da znate. Sad će Strale preuzeti vloga. Ljudi zadnji dan škole. Pa brate, Znači sad si okrenuo, brate, kameru. Znači pogledajte šta je Luka meni napravio. Ja sam sušio fenom patike i on je meni požurio i ja sad idem ko klašar sa palama od te patike. Ti ga našli. Sekli mi palac, brata, nemam ništa. Nemam ništa, a ono mi sepku volki skalper uzu, znači nije mi bilo dobro. I kakva domaćinska noga. I sad noseću nogu od anestezije uopšte. Sam tamo i rekli nisu mogli ustanove da li imam staklo ili nemam u prst. Pitali bolje, kažem samo cepaj. Grizao sam prst, sad mi više boli prst nego noga. I konačno završili smo školu. Štiklirano, što je to? Kako priđeš kući bre, kako ja idem kući? Strahinja, dođi vam. Kada ja sad da se teleportujem do kući. Važi, idemo, 3, 2, 1, sad. Ništa, kraj škole, sad mogu da radim. Ne, u stvari ništa da radim. Ej, šta ima ljudi, gledajte ovo je najjača fora. To je taj rad. Idem sada da se nađem sa ostalima, da znate. Hteo sam da kažem razlog zašto Barać nije danas u vlogu, zato što je Barać vadio umnjake, sav je natečen i odmara. Ajde, javljam se kad dođem do Straleta. Ćao. Alo! Što radite, bre? Oblačite se za kanal za decu. To su to. Jesi. Taro, da ja sam i Vratinća ovdje. Gdje bre Vratinća? A ovo je broj njegove stvari jer... Vidio bre. Ti rekao... Jesi vato. U kraju 20 sad lagano kruzira. Od Veljkove guzde sad se oduzimam. Idemo na plavi most. Koja je paranoja vatno me pravo stanem? Baš lijepo, a? Jebaču. Slušaj, Veljko, ti kreni da... Glasno imaj dole! Veljko, silo dobro, nije mu dobro. Meni se ruke tresu, brate. Ja sam se... Veljko! Veljko! Si lud? Kukala ti majka majmunu, šta radiš bre to? Jevelica usta bre. Čuveš bre majmune, Nije normalno. Nije normalno, stvarno. Presekao sam se. Vi niste normalni. Ekstrem, bato. Ludilo. Veljo, aj pustim ruku, bet. Gine mi po razra. Izvini, mama. Izvini, mamo i moja. Koliko bi pregleda dobili da je pao? Veljo, aj će padneš, bet. Sad ćemo da siđemo negdje, da ne bi trebali da budemo. Znaš kako radiš, radimo sve za kanal, brate. Mi ćemo da idemo. Sve za vlog, brate. Da znate da vam treba jedan upaljač, jer tamo ako nađete koske to su mrtvi ljudi. Narkomanija teška. Čekaj. Nek sada istrave. Strale, drži kameru, brzo. Mora snimiti što. Šta je bre ovo? Evo kako je vlatiše. Pa da nije od lifta rupa, pazi samo. Aj pogledaj na gore, pogledaj na gore. Da nije lifta rupa. Nema ništa, ajde upadi se.
Idemo dalje, brajte. Gdje beše izlaz? Šta je ovo? Vodi tu smo. Ajde. Nije nešto, da? Zajebalo. Biće zajebalo. Brže. Završavamo vlog, brate. Smijelo se brate. Like, share, sub, brate. Tako je. Znaš šta, brate? Sad ću, ovaj put ću stvarno učinim da ne staneš, brate. Ajde. Neću ti spalim kao prošli put, brate. Ajde, si spreman? Da. 3, 2, 1. Bravo, brate. Brate, prošli put si se isto tako pomerio, brate, ti si rekao isto tako, bravo, brate. Sad ću stvarno, brate. Obećam.